Dobar dan, dobri ljudi! Došlo je vreme da malo skrenemo sa šina, da izađemo iz sveta sporta i pređemo u svet balkanske YouTube scene, da posetimo malo taj jet set balkanske YouTube scene i da vidimo kako se oni snalaze u muzici. Jer, jel te, da bismo bili u trendu moramo da pratimo trendove. Okej, danas ćemo da komentarišemo Čudinu novu pesmu koja se zove Mala. Vidjet ćemo kako se on to snalazi u svetu muzike, da li je perspektivan kao reper, kao muzičar ili nije. Sada ćemo ono da vidimo, ne znam. Jer sa prvom pesmom Uđi u vodu Čudo me pozitivno iznenadio, znači po meni se jako lepo snašao u toj ulozi repera. Ajde sada da vidimo u novoj pesmi kako se snašao, brate. Kreće. Vidi, brate, našo sponzore. Tako se to radi. Okej. Televisa presenta, gledaj, brata. Pre nego što nastavimo sa komentarisanjem, sviđa mi se ovaj malo meksički začin, latinoamerički začin sa tim Televisa presenta i sličnim. Gledaj čudu, brata, William Levy, Juan Miguel. Samo jedina razlika je što je William Levy ono šmekerčina, čuda nije imao ribu u životu. Mala hoće u pličaku da se skida, mala hoće sa mnom u moru da pliva, mala zna u moru najbolja je riba, mala hoće sa mnom sve, kada ulazim u vodu tada di. Iskreno mene ovo vozi, brate, mene ovo vozi. Onako, fino je, idemo dalje. Ide mi se sve, tsunami na brodu stižu girice, ludački u golfu ide biznismen, biznis je, easy je, Richard Mille, čuka bliži se prvi milion iza je, po pitu klizanje, cool sam ko Goku, ali cool sam. Ima mi šmeka, brate, pesme, ima mi nekog šmeka, brate, sviđa mi se muzika, ritam, onako, meksičko-latinoamerički fazon i sviđa mi, brate, gledaj, ovo baka prase, sine, na šta liči, brate, vrh, ajmo dalje. Sam Niko Friza, to voli ona, na meni Jordan, De Niro neko mat. A čovjek on tamo uvire da mu Jordan bude sponsor, neverovatno, negdje u nekom klipu komentarisao ili na nekoj slici kao ajde sponzorište me, braćo, i ono, brat moli Jordana. Ulazi u gol, svaka riba o meni mašta. Ne, nego ti maštaš o svakoj ribi, bre, nemoj da lažeš, brate, ko tebi maštas? Ananina, Jenny i Maša, ne zanima me vrak ni tašta, al sa mojom malom mor. Doće to, brate, kad tad, meni je došlo i brak i tašta i sve to, nije toliko strašno, brate, nemoj da se bojiš, veruj mi. Svašta, šta, mala hoće u pličaku da se skida, mala hoće sa mnom u moru da pliva, mala zna u moru najbolja je riba, mala hoće sa mnom sve, nađem ribu. Sviđa mi se, brate, baš mi se sviđa, imaš meka pesma, vozi me, jednostavno me vozi, ne znam šta da kažem. A čudac se lepo snalazi, ne ispada, brate, sa matrice. Jeste da sama matrica nije zahtevna, znači ne zahteva neki rap skill i slično, jednostavno neko pevušenje i vozanje po bitu, ali obzirom da je neko ko se ne bavi tim, svaka čast, brate moj. U ludu da te pita brat, malena u klubu se za story drma sva, nastavnik na Zoomu gori sprdam ga, zapalim na Kubu pa se derem država. Zapalim na Kubu, brat nije bio dalje od Pančeva, koga lažeš, čudo sine. Pravim tajke snimanje, perspektivu imam je, ja sam odgovor na svako njeno pitanje, nijednog dana nije čuda vrana. Nijednog dana nije čuda vrana. Al ga izvuko, brat, trilerčina klasična. Mala voli kad je stvarno sasvim sama, svaka riba o meni mašta, Ananina, Jenny i Maša, ne zanima. Ju, brat, ali je baka prasa ovdje jeziv, gledaj ovo, brat, čekaj. Gde je sad taj deo? Čekaj. Au, sine, to je baš onda... Op.
Gledaj ovo, brate, izgleda jezivo, brate, jezivo. A Čoda, brate, izgleda kao neki rock zvezda neka 2000-ih, razumeš, neka što privodi maloletnice, bre. Brat moj. Ne zanima me brak, ne tašta, al sa mojom malo može svašta, šta. Mala hoće u plinčaku da se skida, mala hoće sa mnom u moru da pliva. Brat Buckić. Da u moru najbolja je riba. Brate, se Čuda preselio u skakonicu, ono šta je? Skupa mu kirija, pa živi u skakonici, svaki klip mu je u skakonici. Će sa mnom sve, Turu. Pa opet kažu naša je sponzora, brate, za spotić. Ko ti je telefon tamo? Ali nije se slomio, ja sam donijela. Da, Jel imaš dečka, ne? nemam više. Sada ste raskinuo. Da, Top. upravo sada. Idemo, hoćeš samo na skakonicu. Gde si se raskno se idemo bre vamo malo bre ulazi vamo bre nemoj da te sanjam. Brat moj. Okej, to je to, sve u svemu sviđa mi se pesma, obzirom da Čoda nije iz sveta muzike, da kažemo rap muzike, veoma dobro je on ovo odradio, sviđa mi se, ulazi jako u uši, znači to je za današnju muziku najbitnije, da vam negde trčkara tu po malom mozgu, da ovako ide napred nazad i da pevate dok ste na WC šulji pod tušem u kolima i slično. Brate Čoda, od mene kao nekoga rap youtubera imaš, brate, like, sviđa mi se, veoma se dobro snalaziš u svemu tome, kao što sam već možda u nekom klipu govorio, meni Čuda ima više šmeka za rap muziku od Bake. Baka jeste, ajde, kažem malo školovaniji, ima lepši glas, to jest bolje peva, ali Čuda ima neku lepšu boju glasa i više leži da kažemo, u svetu toga repa. Posle ovog hita ostalo nam je samo da poželimo sreću Čudi da nađe neku, brate, giricu, ipak ima 25 godina, ja 25 godina isto, brate, ja oženjen, Čuda ne može giricu da nađe, bre. Ako ovaj klip bude imao lajkova, ne znam, ni ja, pomoći ćemo Čudi da mu nađemo neku giricu, ipak ima 25 godina, konjina, brate, razumeš? Šalim se, ljubite, brat, naćeš ribu, nemoj da se sekiraš. Hoćeš moj, brate, 25 godina, nema ribuje.